E sada, najbolji srpski automobilista Dušan Borković ove sezone voziće evropski TCR šampionat. Za titulu najboljeg nastupit će prvi put u Audijevom automobilu. Šta su pokazala najnovija testiranja i kakva su njegova očekivanja pred trkačku sezonu, to će nam reći upravo Dušan Borković, on je moj gost ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao. Došao. E, kada sam videla da voziš Audi, onda sam pomislila, sad će konačno lepo da stane u njega naš visoki šampion. Kako se tebi čini? Mogu da, mislim, ne parcijalno, poznajemo se. Ne, naravno da. Mogu da ti kažem da, zaista kad sam sad, to je bilo pre nekoliko dana, prvi put seo automobil, pošto smo mi timu rekli pre nego što ja dođem da vidim automobil, da oni su bili na Hungaroringu, da mi nameste sve pozicije na kraju. Sedište skroz dole, oni su napravili neko specijalno karbonsko sedište Audi ima, koje ide skroz dole do tog lima, do šasije. I tako da kad sam seo, nisam iskreno nikad tako sedao. Tako da mi je bilo čudno, izgledao sam kao sam nizak. S obzirom da obično sedim skroz gore, ovo mi glava, kad stavim kacigu do onih šipki rollbara. Tako da po neki put je bilo i opasno, Pefija morala da daje neke specijalne dozvole, s obzirom da ako budem udario glavu u rollbar, možda nešto mi se desi. A sad sam sedim onako poprilično nekih 15 cm ispod, tako da mi je bilo kao da sam još i nizak. Trebalo mi malo vremena da se naviknem, ali za sada pozicija je sjajna i Audi jeste malo, da kažem, veći od drugih automobila. E sad, ono što je još, naravno, prošla godina je bila izazov za sve kada je posao u pitanju, ali za tebe se to baš i ne može reći. Prešao si u TCR seriju Istočna Evropa, pobedio na svih 8 trka, međutim, ove godine pred tobom su novi izazovi, ponovo se vraćaš u trku za šampiona cele Evrope i to u ovom prošlogodišnjem pobedničkom timu, Come to You. Saudi, tako je. E sad, što se tiče prošle godine, to ja mogu da napravim neku otprilike paralelu sa, na primjer, tenisom, ako ljudi poznaju tenis. Kao sada, ja sam vozio evropsko prvenstvo, to je svetska i evropska prvenstva do prošle godine. Onda kako je došla korona, kao što si rekla, morali smo da se borimo za živote svih nas i da vodimo računa pre svega o toj pandemiji, pa tek onda da razmišljamo o poslu, kao što si rekla. I onda smo, ok, rekli, pošto smo počeli zatvaraju granice i tako dalje, mi smo već o tome pričali jednom i onda sam ja rekao kako ću da ipak sa timom odlučim da vozim samo istočni deo Evrope, s obzirom da ako se nešto desi, mogu da se lakše vratimo. Da možeš lakše se vratiti. Pošto idem sa familijom, sad kad sam dobio ćerkicu, to mi je onako... Sve ovo što radim, radim i zbog nje, naravno, da bude ponosna na tatu. Ako ona nije sa mnom, nije ni meni nekako pun doživljaj. Tako da, kad sam već krenuo s tenisom da pričam da ne odem s teme, to je kao kada bi se sad uzeo, ne znam, ATP 250, pošto to je Istočna Evropa, to su ipak vozači su dobri, ne mogu da kažem da nisu, ali nije kategorija evropskog, koji bi mogli da kažemo, na primjer, Masters 1000 ili tako nešto. I onda videlo se od prve trke da to nije moj nivo, da sam mnogo lako pobeđivao, to su videli ljudi iz tima, video sam ja, nisam izazov. Jednostavno, sve trke sam pobedio sa 15-20 sekundi prednosti. Ali ovo sada je. Sad se vraćam na veliku scenu, gde 20 vozača, 25, može da pobedi svake trke. I tako da biti samo tu i dobiti poziv od šampionskog tima je već ogroman uspeh. I da ti ideš klubski kolega Coronela. Da, Tom Coronel je jedan od najpoznatijih touring vozača sveta i jedan od najpoznatijih uopšte sportista u Holandiji. Velika, velika zvezda u Holandiji. 30 godina samo touring trke vozi. Onako jedan veteran, vrlo, vrlo, vrlo ozbiljan. Gledat ću naravno neke stvari da naučim. Nadam se da ću biti brži, ali da ćemo imati i fair borbe. Uvijek, međutim, teammates kao timske kolege je najveća borba, s obzirom mi vozimo isti automobil. Onda to potajno kao drugari smo, ali se i naravno borimo da pokažemo ko će biti brži, jer upravljamo, da kažem, istom spravom. Sad, nepoznanica ove godine mi je taj Audi. E pa, to je nepoznanica i mnogim tvojim navijačima i ljudima koji te prate i kažu kako će sad to biti. S obzirom da u svetskoj seriji Audi je bio tek peti prošle godine, je li tako? Mislim da jeste, Audi nije bio na svetskom, da, na evropskom. Ali isto tako, Come to You je prošle godine u evropskoj seriji bio prvi. Jeste. E sad, kakve su performanse? Da li treba da nas... Svake godine se to menja s obzirom da politika je tu utiče mnogo na performanse. S obzirom imamo taj balance of performance, to su kao
testove rade raznorazne na motornim kočnicama, u wind tunelima. I ti si radio? Ne, to rade samo jedan vozač koga izabere ta firma koja se bavi tim balansom performansa. Da bi svi automobili bili tu negde. Da se ne bi dešavalo kao u Formuli 1, da je Mercedes 3 sekunde po krugu brži, jer to onda izgubi se gledanost. Turing trke su sve u tome da svi budemo slični, da svi budemo slično brzi. Ne može sada kogod da da Audi više da para i da bude... Međutim, uvek tu ima nešto ispod stola, verovatno guranje nekih para za koje mi vozači ne znamo. I onda, na primjer, evo, juče su promenili na Audiju da su dodali 20 kg i podigli još centimetar. Ne zbog mene, ali eto, zbog nekog razloga se to, iz nekog razloga se to desilo. Tako da to ćemo vidjeti tek od prve trke koji automobil će biti favorizovan. E sad, nadam se da će Audi biti dobar. Svi su oni tu negde slični, jer sad ljudi vole Audi. Kad se kaže Audi, malo je zvučniji, ali trkački automobili se dovedu do toga da to bude sve vrlo slično. U svetskom se vozila Lada koja je koštala 1 000 000 eura i bila je brza isto koliko i Audi, na primjer. Tako da, vidjet ćemo. To mi nepoznanica od staza. Mi je jedino Nürburgring. Da, da, Nemačka. Jedino Nürburgring nisam vozio. Sve ove ostale, da kažemo... 14 trka, 7 trkačkih vikenda, ali tako? Da, krećemo iz Slovačke. Slovačku poznajem, to je Slovakia Ring. Prošle godine sam tu pobedio na istočnoj Evropi, do duše. A onda idemo Paul Ricard, tu se, kažem, vozi sa Formulom 1. Mislim, ne vozimo sa Formulom, tu se vozi i trka Formula 1 u Francuskoj, zatim Zandvoort, Holandija, Spa-Francorchamps, po meni najbolja staza na svetu, tu sam isto vozio i dominirao više trka u svojoj karijeri. Zatim imamo Moncu, koja je možda nama u Srbiji najpoznatija. Imamo Katalunja, Barcelona kao posljednja trka, tako da, eto, nadam se, ja ću dati sve od sebe sad da neki rezultat ciljem na prvo mesto kao i uvek, ali biti u prvih 10 mislim da će biti veliki uspeh i daću sve od sebe da ne razočaram moje navijače. I da se ne sveđam ni sa kim da ne dobijem diskvalifikaciju. E, sad sam to htjela te pitam. Pošto čovek sa kojim si ti imao incident i koji je zaista, ti si bio, to je bilo pred kraj sezone, on te je minimum, ti si bio među favoritima, plastično obježen, on te je minimum 3 puta izbacivao sa staze. I to je stvarno bilo... Pa u najmanju ruku frustrirajuće za sve nas koji smo gledali. E sada, ono što taj isti čovek, vozač, opet, je li tako, sad će ti biti rival. Kako sad, posle ćemo doći do toga što se desilo, to sam isto htjela nešto da te pitam, ali da li možemo da očekujemo, šta možemo mi sad da očekujemo? Mislim, to ja ne mogu ni da nazovem rivalitet, to stvarno je bilo nesportski. Ili je i to dozvoljeno? Nije dozvoljeno, ali to su trke, ja sam malo... Jel možemo sad opet da očekujemo takve neke incidentne situacije u smislu da se tako ponašaju vozači? Mislim da možemo. Sad, na meni je da ja ostanem smiren. To sam gledala. Kako gledaš sada na to? Zato što si ti reagovao ljudski, ali ne baš i sportski. Da. To sam htjela da te pitam. Iako svako ko je gledao je rekao, evo, ja bi sad ovde još gore bi napravio. Ali to se od tebe... Sad ja sam imao u te protekle 2 godine u Evropskom prvenstvu mogu da kažem 2 faula, ako bi tako bilo, pošto je bilo... Jedan je bilo s Mikel Askonom, to je bilo 2018. i on je šampion bio te godine, ali sa njim sam se malo svađao na stazi, malo je bilo van staze. Zato što je to ona prva priča bila kad su me... Ja sam se njemu čestitao, ali smo se pogurali na stazi, on je nešto bio ljut, onda su navijači uleteli, bili... Da, ali ja sam mislila na ovo drugo. A ovo drugo je bilo 2018. To su me izguravali 2-3 puta. Prošle sezone. Tako je, 2019. Tačno tako. I kako gledaš sad na tu tvoju reakciju? A imali smo i, evo, znamo svi ko je Ronaldo. I on je čovek koji je prisustvovao bukvalno pola metra je bila lopta u golu. Uzeo, bacio. Ali to je nesportski s njegove strane. Nesportski, pa to je reakcija možda ljudska. E sad te pitan, kako ti gledaš sad na to? Sport je takav. Mislim da svi mi treba da... Uvijek ima tu nekih lažnih moralista, to su i sudije, na primjer, koji bi verovatno reagovali isto, ali iz nekih, po neke političke korektnosti kažu no, dobit ćeš kaznu, a realno je da bi tako
tako reagovali i oni. Sad, nisam ja tu 2019. toliko bio kriv, s obzirom da oni mene jesu izgurali, bili tri puta, mislim, ukupno. Nisu dobili kaznu. Ja sam stao u boksu da se svađa. Nije to bila ni svađa, nije bilo nikakvih udaraca, nije bilo ničega, nikakve tuče i tako dalje. Čak ni kamere nisu zabeležile sve to. Međutim, ja se tu posvađao s jednim Ivanom Millerom, koji je velika, velika zvezda i u FIJ je mnogo jak. I on je meni tu obećao, bit ću diskvalifikovan i mislim da ja nisam mogao da se borim sa tim njegovim. I onda su lagali apsolutno i rekli kako sam ja ženu neku udario. Međutim, šta se desilo tu celoj toj gurki? Moja supruga se saplala, nikako niko nije pipnuo, nego se saplala i sela je tu pored automobila i ustala. Znači, apsolutno ništa nije bilo. Ona je naravno dala demanti da se tu ništa ne desilo. Onda su tu sad uključile raznorazne neke grupe ljudi koji su, eto, kao ja sam nasilnik i tako dalje. Ja sam tu teo da tužim sve te ljudi, ali onda sam odustao, jer to će sutra gledati i moja ćerka, gde je ružan naslov, kako je, apsolutno nije došlo ni do kakve svađe, osim verbalnog. Međutim, taj Miller je izuzetno jak i nisam mogao, nisam želeo više da se borim, ja sam rekao, ok, nećete vi me diskvalifikovati, ja ću da idem. I onda, kad sam ja dao intervju da ja odlazim iz šampionata zbog nepravde, onda su oni rekli, ok, sad ćemo da ga diskvalifikujemo, jer je ono bilo ko je koga ostavila devojka. Mislim, sad šala malo, ali tako je bilo. I onda su oni kao meni diskvalifikovali, ja sam pre toga otišao. Tako da sad to se kaže ko je šta. Uglavnom, bile jeste nepravde. Ja sam jednu godinu se izduvao, otišao sam na Eastern Europe. Jeste nepravda, ali... Pobedio sam, radio sam i sa psiholozima i tako dalje, jer ja jesam temperamentan, mnogo to Srbi mi volimo, ali eto, ja izbegavam da se time bavimo. Međutim, ja malo teže do trka dolazim od njih. Oni imaju ogromne budžete, velike, jake zemlje stoje iza vozača, naravno stoji i država Srbije iza mene. Ja se zahvaljujem svima koji me podržavaju. Ali jeste meni teže, veliki mi pritisak s obzirom da i... Ali često se naši sportisti suočavaju. Ali navijači od nas očekuju puno. I navijači... Očekujemo sve. Toliko se novaca ulaže, onda kaže, ako si drugi, ne valja. Evo, Nole, na primjer, ako izgubi to, automatski ne valja. A niko nije u našoj koži da vidi kako mi dolazimo do tih rezultata ili koliko je truda, rada, muke i tako dalje došlo do toga da mi dođemo odnosno na te neke strance kojima je sve postavljeno kao na tacni. Ja sam sad bio na jednom testu sa baš tim koronom i to, ne znam, oni 100 guma dnevno potroše samo da treniraju. To su ogromne, ogromne svote novca koji se mere u desetinama, stotinama hiljada na dnevnom nivou da bi oni bili na tako visokom nivou. I onda ja normalno 10 puta manje od njih imam budžet, čak i u svu pomoć Audije svega, i dođem da se borim sa njima i borim se na istom nivou na kom su i oni, ako ne i bolje. I onda, naravno, da i sve njih to boli. A opet, s druge strane, ja sam se mnogo trudio da bi došao dotle. Glava mi u torbi, lomio sam se od svoje 8. i 9. godine. Milion puta bio pred, da ne kažem ja, kako sve moglo da se završe situacije. I onda to sve ostane negde u malom mozgu. Posle toliko borbe opet dođete do neke nepravde. Naravno da će čovjek da reaguje kako sam ja reagovao. Ali eto, sad radim opet još malo više sebi, da se još smirim, što opet to onda nisam ja, ne smijem da izgubim onu moju agresiju u vožnji, jer ta agresija mora da postoji. Ja sam jednostavno takav vozač i uvek mora da imam to neko strahopoštovanje prema meni. Međutim, oni svi kad sednu u automobilu misle da su malo zaštićeniji možda od mene. I eto, uglavnom, daću se od sebe da budem što bolji na stazi, što mirnije van stazi. I da takve situacije koje će se možda dešavati ponovo, odreaguješ na potpuno ono... Neću kao Ronaldo, ne sportski, a gledat ću da odradim sve na najvišem sportskom nivou i da budem što bolje. Eto, rezultat je meni izuzetno važan. Sada je, prva trka je u Slovačkoj, 8. maja. Vidjet ćemo. Kažem, sad su menjali taj balance of performance. Malo smo dobili, Audi kao brand je dobio 20 kg dodatnog balasta, dodatnih tegova. I još plus centimetar su mu podigli clearance. Tako da bit će nešto sporije što je bilo prošle godine. Sad, koliko će biti ostali brzi, to ne mogu da znam dok ne budemo imali prvi free practice, prvi trening, da vidim gde sam. Od prve trke čak ne mogu ni da kažem, nije sportski, da kažem da ne očekujem nešto, s obzirom da će mi trebati sigurno malo iskustva da steknem u tom automobilu. Koliko god da su svi oni slični, uvijek ima tu nekih caka, jer mi se tamo borimo u hiljaditim delovima sekunde
i onda ako zafalite desetu ili dve, tri, može da bude, to je na oko nije ništa, ali u trkačkom svetu je to mnogo, možete da izgubite 10 mesta bukvalno za 30. Tako da u prvoj toj trci ne očekujem, ne znam šta, ali očekujem do kraja sezone da se na dosta trka borim za najviši plasman i za podijume. Kada sam pokušavala da shvatim, pošto te pratim, ali ne sad baš toliko, nisam baš toliko stručna, ali da shvatim koliki je... Jesi, po ovome što ja sve čujem, jesi. Jesam, jel? E, dobro, ali ovo sada oko ovog tima, kad su mi objašnjavali koliki je značaj to što je Come to You i šta je to, i biti klupski kolega sa... Koronelom ili... Koronel, Tom Koronel, da. Pa su mi onda rekli, to ti isto kao u Mercedesu, u Formuli 1, Hamilton i Bottas, recimo, što su za isti tim, je li tako? Da, samo što se ja trudim da ja ovde ne budem Bottas. Ne, dobro, to mi je plastično obiženo da shvatim kako je... Jeste, zato što je Audi, kao fabrika Audija, je dala apsolutno podršku tom timu i tako da tu stoji Audi iza i iza celog tog projekta. Oni su isto želeli da ja budem jedan od vozača. Mnogi mene pitaju, neće ti da budeš sad Koronelu tu neki potrčko da ga puštam i tako dalje. Ja sam to izbjegavao ranije kad sam dobio ponude da budem apsolutno fabrički vozač Hyundai-a, da mi je direktor Hyundai-a rekao da ja moram da pustim kada on kaže toga i toga. Isto tako je i nekom drugom. Da, to su naredbe neke koje ja nisam ni mojim temperamentom, ni mojim bićem mogu da dopustim. I onda sam rekao, ne, ja ću da budem sam svoju, naravno uz vašu podršku, ali oni opet kad dođe do tih diskvalifikacija, tu se pokaže koliko oni podršku žele da daju. A da sam možda imao veću podršku, možda ne bi bio diskvalifikovan. Ako oni uvijek hoće da pokažu koji u stvari tu najmoćnija, moćni su fabrike. Tako da nadam se da ovog puta to neće biti tako, a tim je izuzetno dobar, automobil je dobar, Audi je tu, timski kolega mi je dobar, tako da može da se napravi, da kažem, ajde, paralela sa Mercedesom. Ne paralela, ne znam, kao tim, što za isti tim voze i oni. Dobro je, može da bude tako. Samo što mislim da Audi neće biti, zbog tog što ja stalno govorim, taj BOP, Balance of Performance, neće biti kao što je Mercedes dominantan kao bolid, kao formula, nego ćemo, kažem, u prvih 10 ko ulazi je ogroman uspjeh. Mislim, tamo da dođe i Hamilton i kogod da dođe, ne može da bude isto u prvih 20, će biti teško. Toliko je jaka konkurencija i toliko je dolazi do vozača, ne do automobila. E, a sad mi kaži što se tiče ovih mera, publike neće biti... Mislim da mere su jako... Mislim da je gore nego prošle godine. Šta treba da prođeš? Testovi, vakcine? Pa mislim, meni kao vozaču će biti automobilisti mnogo lakše, s obzirom da dobijam te neke pozivne i tako dalje, da ja kao počasni idem tamo, mislim ne građanin, nego kao sportista, tako da će nas puštati sve, sa timom već imaju svi dogovoreni. Dogovoreno odavde ko bude išao od mojih, da kažem, od familije, to verovatno, naravno, morat će svi da prolaze testove i tako dalje. Publike, ne verujem da će biti, mi smo sad na tom testu u Mađarskoj, kad smo bili na Hungaroringu, nisam smeo nikog, morao sam sam da idem, tačno je bilo ko ulazi, kako ulazi, pod kojim uslovima. Jednostavno, deluje mi da je još teže nego prošle godine. Sad, ove trke ovamo u Španiji, Francuskoj i tako dalje, tu se vidim da stalno menja ta epidemiološke mere, situacije i tako dalje. I onda vidjet ćemo. Naravno, uspeću nekako da stignem, makar peške išao do tamo. Proći ću kao migrant, šalim se. Zakačit ću se za neki kamion, ali svakako ja ne odustajem. Ako treba neka pomoć, mi ćemo sve da uradimo. Otići ću sigurno do trke, tako da hvala puno. E, mnogo ti hvala, pratimo. Hvala puno tebi, divna si. I kad god ima nešto novo, čim vidimo neke zanimljive situacije, nešto zovemo te opet pa da komentarišemo. Hvala, puno pozdrav za sve. I srećno i pratimo te i sve najbolje. Divna si, hvala. Pokidaćeš, što kažu. Hvala.